Kaj bomo izgubili? Kaj bomo izgubili, je odpolite celo vremen. Aj brzo! Da, ne, ja da izgubim jedno. Znači igramo Nino ja, jo? A rekli smo da ne idemo doma dok Nino ne dobije jedno. Tako da izgubimo odmah revanš, sam to znate. Dobre, je borbeno je bila, je borbena. 1-1, jel? Fuera.